Zaglavio se! Vidimo se Ne! I velike prozivim i dobrodošli još jedan novi video. Danas igramo po prvi put Eliminator i prvi put snimam Eliminator. Tačnije, igrali smo jednom od live streamova i nije prošlo baš najbolje. Tako da se idemo ponovo, ostavite like, subscribe, ako vam se svidi ovo, bit će još, let's go! Naravno, zapratite me na Instagram, delgado.jagor i uđite na moj Discord. I evo ljudi, krećemo našu prvu, tačnije, prvi Eliminator race. Ja iskreno, kad sam igrao live stream, otprilike se sećam, select start point, eto, sad vidiš, vozimo neku bubu, mislim da svi to voze kao prvi auto. Evo nam je bubica Bome, s njom što pre da je zamenimo, ja ne volim taj auto iskreno. Sad ćemo da vidimo, kreće prvi eliminator, grab car drops and eliminate players in head to head races. Da, bio sam u pravu. Znači mi te car dropove imamo valjda svuda. Arena shrinking, ne zanima me toliko. Drop ne vidim nigde u mojoj blizini, vidimo vamo negde. Tamo ćemo da idemo. Peugeot, Ford Focus, Audi S1. Svi imaju neki auto, mi dalje vozimo bubu. Samo da me niko ni zazove na rejs, jer s bubom ne mogu ništa. Eno vidim ljubičasto ovamo. Bližimo se našem prvom autu, samo da neko ne pokupi ili ne znam kako to ide. Pretpostavljam da neko može da pokupi isto to. To je to, čuje se muzika, to je dobar znak. O ne! Prihvatio sam ljudi nešto, šta je ovo bilo? Ljudi, prihvatio sam da se trkam sa nekim, a ja vozim bubu. A ne znam šta on vozi. O ne, nije dobro. Evo je neka druga buba, ćao bubo, oni se isto trkaju. Ne, ovo nije bila nikako pametna ideja. Ovo je bilo jako loše zapravo. Imamo baš veliki problem, a to je da nemam drugi auto. Ne znam da mogu da pokupim drugi auto među vremenu kao fora. Mislim da ne. Mislim da ćemo da mi malo idemo offroad. Mislim da je to zapravo cilj eliminatora, kako sam se ja, što bi se reklo, obukovo. I mislim da ćemo da pobedimo što više prvi eliminator. Ljudi, mi smo njega ušurili, on je negde zaginuo nešto, imao je neki problem izgleda. Idemo samo polako, ravno i nadam se da nećemo da napravimo nikakvu grešku. I upravo završavamo našu prvu trku. To je to. Waiting for results. Kakvi rezultati? Ma neću rezultate, daj mi kola, brate. Bye bye Hazard 725. Ubili smo Hazarda. To je to. Peugeot ili Volkswagen Beetle. Take an opponent. Ne! Ali mislio sam da je to broj 2, zato što je pisalo broj 2. Aaaa, igrice, glupa. Ok, ovaj neki ovamo, on me prati ili se trka, ne znam. Ovdje moramo mi da uzemo auto pod hitno što pre. Pod hitno što pre, ovo je dobro. Uzeli smo Porsche Carrera neki, mislim da je to neko matoro sranje, vjerovatno, čim je u eliminatoru. Uuu, i to ni manje ni više nego ovo što je... Ovo auto je stvarno dobar. Ok, dobili smo sad Porschea i mislim da će biti malo bolje. Nisam siguran, ne znam šta je on, broj 2. On je broj 2. Znači, to nam je neki taj level valjda auta, verujte mi, ja se stvarno ne razumem. Ali ja bih volao da nađem još nešto ko može po mogućstvu, ne u drvo, to nisam teo da nađem. Treba da nađete like i subscribe, gdje je to dugmi da kliknete. A mi ćemo za to vrijeme da probamo da nađemo neki drugi auto, da zamenimo ovaj. Neko je uzeo Hunningan auto, buraz broj 9, kako je došao do njega, ja ne razumem ljudi šta se ovdje dešava. Ok, vidim ljubičast odavde ispred mene. I nadam se ćemo da pokupimo to, ako nas neko ne challenge do duše. O, udari, uff, ja zasporo, nisam ni vidio kuću. Ajde bre, toliko sam udario ljudi da ne može auto se oporavi uopšte. O, još neko ide po auto, nemoj, please. Cayenne Turbo neku uzo, ma daj, brate moj. Ne, ne mogu da uzem lago ili, o ne, o ne, o ne. Ok, on će tamo, ja ću vamo, ali no ne ljubičasti. Za malo da se ischallengeamo, uzo S1, S1 je bolji definitivno, ovo... Ove Porsche, što više bube je bolje od Porsche, iskreno ove Porsche mi se uopšte ne sviđa. Stojim i dalje za bube, idemo lagano do sljedećeg checkpointa, ovi se trkaju, njih ne možemo da challengeujemo, ne bih ni challengeovo. AMG, GT, kako oni uzimaju ova bolja kola, jer ti to samo ideš i uzimaš kola, ne znam šta je fora. Kako ja da imam bolji auto? Porsche Macan, može Macan, bolji Macan nego ova glupost, realno. I jao, i jao, to nije pisalo. Ovo nije pisalo, braćo moje. Ali dobro, svejedno bolje od auta koji smo imali, tako da ne žalim se previše. Trenutno ima 24 drivera, tj. 24 drivera i je ostalo još. A mi ćemo idemo da probamo da nađemo ovaj... U, ali ovo je dobar offroader, ovo nije za sezanciju. Idemo, ovo ima ljubičasto ono, vidimo šta će to da nam da. Ne znam kad oni Lamborghini uzimaju. Brate, kad su oni došli do tog auta, ne razumem. Ok, približavamo se sljedećem checkpointu, nema nikog u blizini. Da vidimo šta nam nudi. Ne, to ne uzimam, to nema šanse da uzmem. Pre bi crko nego da uzem taj auto ponovo. To je najgluplji auto koji sam ja vidio. Opa! Evo ga neko za challenge. Kako se challenge-uje?
to to, a ja u žbunu, nice. Ok, idemo, idemo, idemo brzo. On će putem, mi imamo offroad, tako da smo u prednosti. I to u velikoj prednosti. I ovdje ćemo da presječemo sve. A ne, on će da seče. Aha, džubre jedno namazano. A, ovaj će da nas ubije, brać. Ovaj zna šta radi je. A ja da idem, kojim putem idem, ja ne mogu da verujem brzo. Ma kaki, došao je meni kraj, brata. Vršio sam ja karijeru, nisam je ni započeo. Ne, a glupo, što mi daje glupa kola igrica? Kako oni mogu da voze Porsche, Lamborghini, neki Aventadore, ovo ono, ja ne. Koja fora, brate? Ubio nas je, brat, ime 600 metra, nema šanse da stignemo, osim ako ne napravi neku grešku. A s obzirom da mi idemo kroz ovakve uslove, izgleda da ćemo mi da napravimo tu grešku, ne on. Da. I toliko, završili smo koji? Ili bar piše koji? 15. 15. smo završili i dobili smo jedan free spin. I mogo si bar da nam daš Ferrari, ali ajde. Tako da prvi battle je gotov. Mislim, nije mi baš leglo, baš smo glupa kola nekako dobijali, ne znam ni kako se dobio ta kola, možda na random, još nisam, stvarno se ne razumem u taj eliminator toliko, ali mi idemo u sljedeći game. I evo nas u novom gameu, opet imamo bubicu, to izgleda prvi auto zapravo, e sad, i dalje nismo naučili, slučajno sam kliknuo negde, i dalje nismo naučili kako da uzmemo bolja kola. To je vjerovatno random drop i ljudi su neki imali sreće, uzeli su stvarno, mislim, uzmeš Lambo, Gelardo, LP, nemam nija pojma, pa brate, tebe niko ne može da pobedi, bukvalno niko. Jer ti ovdje ti nema razlike između offroad auta i ovo, svaki auto ide offroad i to je Forza. I dalje putujemo, ljudi, ja ne mogu da verujem koliko je ovo arena velika zapravo i da mi ne može, eno ga auto. Ne, nemoj, bubo, već počinje ljudi da mi skače pritisak, znači ovaj auto moramo da uzemo šta god da je. Samo da nije buba i da nije onaj Porsche, svega ti. DBTFE. Broj 5. Level 5 auto. Ovo može. Oh, imali smo sreće. Hvala Bože. Alele. Offroad mašina. Iskreno, ne žalim se. Ovo je brutalno. Okej. Što se čuje dobro ovaj auto zapravo. Nice, ovo mi se sviđa. Unutra pravi luksus. Dobro, ovo nije ocjenjivanje auto. Ovo je eliminator. Idemo mi da vidimo, ljudi, što ima tamo. Koji tamo auto ima. Ok, vidim da ovdje ne dobijaju uopšte nisku klasu auta, izgleda je ovdje, pošto je velika area, da se dobiju dobra kola, a ne, evo, dobijaju loša kola. Nego smo imali sreće, to tako ispada. Ok, idemo challenge. Protiv golfa koji se zakucao. Ha, zaglavio se! Vidimo se go... Ne! You have beaten, izašao iz igrice. Ali nije skonto da sam se ja zakucao koje sam ja budala, ne, neću da menjam kola, no. Okej, ovo mi treba, uvalje ovo brzo, lele. Omg, ljudi, ovo je mnogo dobra mašina, okej. Ja sam zadovoljan, sviđa mi se moj auto, level 6 je, nije 5. I da li može ovdje? Naravno da ne. Ferrari spama, joj bre braćo, uzmite, ne znam, rimca, brate mili. Dobro, mogu da ne udarim u neko drvo, šta se dešava ovo? Okej, ovamo vidim ljubičaste, baš ima ono 3 spawna, ne moramo da nađemo neki auto, njih. Volvo, marš. Uviđenja glupako jedan. Imam offroad zver, brate, neću da menjam ovu dobru mašinu. Ooo, koliko ljubičastih stvari ima. Idemo mi prvo da vidimo što vidimo od auta, pa ćemo mi polako u zonu. Ovo je sam sebe eliminisao. Porsche Macan, a ne, hvala. Sorry. Neverovatno mi da ljudi nisu uzimali ovo kola, iskreno. Ford Escort, okej, nije ni čudo što nisu uzeli ovo sranje. Ajde, može nešto pametnije, brate. Daj neki drop. Audi S1, a ne. Audi RS7. Nisam trebao možda, nisam trebao, ovaj bio dobar. Nema veze. Mislim da sam pogrešio. A hoću da me challenge-uje. Ooo, mamo ti tvoj. Arena shrinking, idemo, Maserati protiv mene. Nećeš Maserati da pobediš, Audi nema šanse. Audi is the diesel power, brother. Nemo tebe ništa. Šalim se, on ima SUV-a, on je bolji za offroad, definitivno. Ja sam prodao auto, to jest prodao, zamenio sam auto koje je dobar. Zato što ono... Audi RS7, ja sam sa Balkana. Maršvera u tri lepe. I sad se zaglavio svojim kršem, ne možda prebaci u nižu brzinu. Aj. A što je najgore, blizu smo veoma, mislim da on ima isti. On ima možda malo slabiji auto od mog za jedan level. Ali je problem što vozimo toliko rizičnim rutama, da to nije normalno. Ali RS7, braćo. Wow. Ocena 10 od 10. Uopšte mi nije izdao nijednog trenutka. Nijednog trenutka nije pomislio da mi izda. RS7 in the house. O ne, ovo je bio drugi lik. Zašto si toliko džubre smrljivko smrljivi? Spusti u nižu brzinu, niži prenos.
Stiže nas Maserati, brže bre! Nemoj! Maserati, kupit ću ti zlatni lančić. Gotovi smo ljudi. Gotovi smo i Maserati i ja. Ja moram da se popnem. Maserati ne može da se popne. Možda će i moći. Ne, da li će uspjeti Maserati? Ne. Neće, neće, pa ne možeš majmune, zašto si otišao dole? Ha, kad si glup, noć. Bye bye, little pony. Vidimo se, Maserati, buđavku, buđevi. Porsche Cayenne Turbo. Jedan buraz, naravno ću da uzmem Porsche Cayenne Turbo. Nisam lud da ostanem ovom Audiju glupom. A moja greška, imao sam dobra kola da pobedim eliminator. Look at this Cayenne, braćo moja. E, ovo je ozbiljna mašina. Ovo je ozbiljna mašina. Ovo je polako, ima ženski, ima sve. Mi smo za sad lagani, 12 drivera left, 10. level, hunigana uzimaju, brate. Neću moći s ovim autom ništa da uradim. Bog, to ovo nisam vidio. O ne, a on ide po ono ljubičasto, ja bi stigao da sam znao da ovdje ne mogu se zakucam, brate. Nije fair ni pošteno, 9 ljudi je ostalo, a ja imam najgori auto, vjerovatno, od svih zajedno. Ori njive mala, nisam odavno igru Forzu, nedostajala mi iskreno. 4 drivera left, ovi se ovdje trkaju, ginu, lome se, mi ćemo da pobegnemo, nek se, o ne, izazvat će me. A de on ima prejak auto, brate. Šta bre? Šta? Koja je fora? Koja je fora? Ovaj zna šta radi 100% buraz, Jimmy on već otišao tamo. Završili smo četvrti što nije loše, tako da ako ste uživali ostavite like, subscribe, share, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!